Sofija 27. U putu, prvi deo. Jesi li sigurna da ti ništa ne treba sa pijace? Upita Mihajlo Anu preko telefona. Treba mi da ne ideš na pijacu, nego da ostaneš sa mnom. Pa šta ćemo da večeramo, bebo? Večerat ćemo... Pa šta znam, možemo nešto po receptu? Našali se Ana. Ej, lepo te pita. Pa ako baš nema šta, kupit ću ja nešto kad se budem vraćala, odgovori Ana. Nemoj, bebo, pa dovino ti je što putuješ, još ti fali sad i da pazariš, reče Mihajlo želeći da je poštedi dodatnih obaveza. Pazarit ću burek kod Capeta, eto ti, jel može? E, pa to već ne bih mogao da odbijem, reče Mihajlo kroz osmeh. Samo te molim da budeš uz mene makar 5 minuta, molim te, reče Ana sa glasom koji samo što nije zaplakao. Bebo, poče Mihajlo, pa tu sam ja, nigde ne idem, niti želim, samo mi reci molim te šta se desilo. Čujem ti u glasu, ali ga Ana prekide. Desila se Sofija, eto šta se desilo. Ne razumem, bebo, pa šta je sad bilo? Znaš li šta je bilo jutros kad me zvala, kad si ti već otišao na posao? Ne znam, rekla si samo da ideš do nje i da se vraćaš za večeru. E pa ovako, devojka je zaboravila neseser. Zamisli, jedan je slobodan dan u nedelji, ja umjesto da spavam, da se izdržavam, da pijem kafu sa Lelom, ne, šta ja radim? Ja vozim kao kreten da svoje ćerke odnesem jebeni neseser, a pitala sam je ako je nešto treba da je pošaljem autobusom. Ne, sve je ona spremila i naravno, probudila se devojka ujutru da se pakuje i šta, shvatila da nema nesesera. Ali nije to sve. Zasta Dana da dođe do vazduha. Najgore je ono što mi je rekla kad sam joj donela neseser. A šta ti je rekla? Upita Mihajlo. Rekla mi je, pa mama ne taj, oni crveni neseser mi treba. Nasta kraća pauza. Možeš li da veruješ? Ja sam to čudo rodila. I šta će molim te njoj dva nesesera kod mene gde je 3 dana mesečno? Izvini, bebo, ja sam je kupio, da je se nađe na putu. On je stari već počeo da se cepa, pa ti si joj kupio neseser, upita Ana u neverici. Blago, meni s kim ja živim. Pod vas dvoje čovek da poludi. Ej, bebo, poče Mihajlo, ja joj neseser nisam kupio da bi tebe nervirao i da bi te zebavala ona. Ja sam je kupio da je služi na putu. Ej, još me pita devojka, a što nisi otvorila da vidiš šta ima unutra? Ej, ja, pa šta sam bre ja da preturam po njenim stvarima? Znači, užas, majke mi. Pa dobro, bebo, makar si ispratila dete na bus. Ja je nisam čuo od juče uopšte. Ispratila? Povikana. Ja sam, ispratila sam je. Jurila sam 30 km jer gospođica nije napunila telefon i niko nije mogao da je dobije, pa su se pomirili sa tim da neće ni doći. Sreća da imaju drugu grupu koja ih je čekala na zvaničnoj stanici, pa sam je odvezla tamo, inače bi je katapultirala. Dobro, bebo, smiri se, molim te, umirivo ju je Mihajlo. Pa znaš kako ona sve u zadnji moment. Pa ceo bus je čekao pola sata zbog njenog zadnjeg momenta. Ja sam vozila kao kreten da bi mi rekla da ima još jedan neseser. I na kraju, umjesto da budeš uz mene, ti opet nalaziš opravdanje za njene gluposti. Trebala sam tebe poslati na turneju sa sve neseserom. Čekaj, bebo, smiri se. Umirivo je Mihajlo. Prvo, znaš kakva je. Drugo, ti si je rodila. Znaš da bolje na svetu nema. A treće, nema tog neseseru kog ja mogu da stanem. Mihajlo začu sa druge strane, slušalice, smeh i bi mu lakše. Ana se smejala što je dobar znak. Uvek je dobar znak. Ja bih ti lično sašila toliki neseser. Ne brini ništa i to roze boje, našali se Ana na Mihajlov račun. Ljubavi, poče Mihajlo toplo. Da mi sašiješ roze tange sa čipkom ja bih nosio, samo jer je tvojih ruku delo.
Ne laži. Ne lažem, samo da je od tebe i nosio bih. A ako ih kupim? Upita Ana. Pa nije to isto. Ali ja ti to od srca kupim, iz ljubavi, skroz, jer želim da te vidim u tome. Dakle, Mihajlo, znajući da nema kud pristade. Ako mi kupiš roze tanke sa čipkom, ima da ih nosim kad god poželiš. Dobro, osim na poslu, da ne bih, pa znaš već, da ne najebem. Siguran si? Upitana se već đavolskim osmehom na licu. Sve što ti može vratiti osmeh na lice, što će ti uzdrmati srce, sve što će ti se svideti, pristajem na sve, samo da se smešiš, da budeš srećan i da se raduješ. E pa super, odgovori Ana sa kevzom od uva duva. Ej, stajem sad kod jednog marketa, zovem te posle, ljubim, ispusti slušalicu.